kanal i dobili minjeni i dobrošli u novi video. Danas je stvarno ovdje Gabriela Medić. Gabriela Medić, svojim punim imenom i prezimenom. I danas radimo jedan video normalno o pjevanju. Mislili smo se, želimo li kuvati ili pjevati, onda smo skušali da većinu naših videa zajedničkih na YouTube-u pivamo. To smo odlučili sad u dosljednoj temi i danas radimo nešto što vjerovali ili ne, što sad smo radili ako smo sve moguće challenge što se tiče pivanja ispucali. Ovdje ćemo na sebi imati slušalice i Gabi će otvarat usta, ali neće pivat. Ali će kao otvarat usta, će joj trebati čitati Susana koje su riči i koja je pisma, treba ću pogoditi pismu. Izabrali smo sve hrvatske pisme, tako da ne bi bilo zabune čitanja Susana na engleskom. Ja se nadam da ću pobijeti u ovom challenge. Zašto sam dobra u čitanju Susana, ali mi je problem što Gabi uglavnom izabere pisme koje ja ne znam, vezane uz klape ili tako neke stvari. Biće napeto, ili tako? Je. Ti kreni prva. Jole. Jole! Eee. A Maša, koja je pisma? Pjenica. Pjenica! Bravo! Šta? Pardon. Garderoba. Da. Ne spavaš? Ne znam, koja je to pisma? Connect. Connect? Da. A ti ću Connect Gabi, to je rap, ovo je najteže ikad. Koja za pisma? Maradona. Maradona, ajme, ne znam, to užal. Ok, spremna? Jesam. Matija Cvek. Matija Cvek, bravo, kao za pisma. Pogodila si pjevača, pisa se zove Probudi se. To je najnovija. To je Probudi se, da. Jel ti govoriš Amore? Da. Amore? To je neka talijanska pisma. To je cetinski. I volo. Grande Amore. Pa to nije hrvatska pisma, Gabi, dogovorili smo se hrvatske pisme puštat. Ljudi, moraju čuti ovu izvedbu. Najglas, najglas, najglas. Ti si kraljica, Gabi. Ovo nisam pogodila, ali realno ti si kriver, smo zagrlio hrvatske pisme. Pa to ti je ili volo. Pa ne znam ili volo. Ne znaš? Ne. Vesna Pisarović, jutro donosi kraj. A, tu ono. Jutro donosi... Kraj. A prije svitanja, budi još malo moj, jer sutra već znam... Ne znaš u pismu? Ne znaš? A, Vesna Pisarović. Hladno pivo, ne volim te. Jel hladno pivo, ne volim te? Nije? Kao da su tako. Jel zlato moje? Nije? Opet je ovo neka klapa koju ja ne znam. Ne mogu se miriti sa tim, sam ti pročitala, ali ne znam tu pismu. Čekam. Jel to ona što je voleš, ona galeb nešto? Kada je znali? Čekat vrijedi. Čekat vrijedi. Ne mogu se miriti sa tim, jesak zove pisma? Ne mogu se miriti. Ne mogu se miriti za zove pisma. Dobro, ali ne znam izvođača, tako da tu gubim. Alen Đuras. Kako? Alen Đuras. Alen Đuras, ne mogu se miriti sa tim, ajme Alene, juj! Ovo mi je najdražih hrvatskih pisama ikad. Stala je snimat. Ne znam kada je prestala snimat, ali uglavnom ga bi pogodila da je par mi valjak, ali nije pogodila ime pisme. Pa rećemo da si pogodila. Prvo sam lopti. Kad mi je
To je neka navijačka. Navijačka. Lijepa moja Hrvatska. Srce vatreno. Igra moja Hrvatska. Ljubav za mene. Nered. Ne znaš ovu pjesmu? TBF. A TBF. A. Ništa mi neće ovaj dan pokvarit. Ej, tako je dlaka se repa, ne možeš pogoditi pjesmu koja se repa. To je neka klapa garant. Je. Je zlato moje? Prijatelji moj? Klapa šufit za dušu, ajme Gabi, daš mi nemoguće pisme. Šufit? Pa ne znam ja tu pismu, znaš šta je šufit, ne znam šta je pisma. Ja te za dušu to pisma. Pa ja te vidim sve pisme koje su onako popularne. Žažu. Je, žaža kao za pisma. Ruku. Sad pruži mi ruku. Pruži mi ruku. Viš kod ja tebi dajem dobre pisme. A ti meni klapu šufi, taj me majko. A ne vezi te normalno. Ali kada sklopi oči? U zemlji galeba. Tako zove pisma, u zemlji galeba. Marko Pecotić, ajme, ne znam, znam Pecotića, ali ne znam, u zemlji galeba. Ali sam pročitala u zemlji galeba, to se računa koja sam pobjedila. Šuti. Šuputi nije. Šuti. Šuti nije. A ljubav je moja jedina stvar. Kedžo. Što te mi dajem 5, ti obijaš bodo. Gabi jukebox. Dođi, dođi nešto. Ljubav je prođi. Boli. Mala princeza, ne znam tu pismu. Ivan, za... Ajme, Gabi, ti na mene zabereš pisa koje ja ne znam. Možda ovu ne znat. 100%. Hladno pivo, pitala si me. A hladno pivo, da. Opet turu, turu, turu. Te se bi se sa turu, turu počinju. Nije turu, turu. Ovo nije klapa, definitivno. Čini neka čagica. Kruh, tebe, kraj tebe nešto. Ljubav. Pobjeda! Pobjeda magazin!